Kažu da Maju možete da sretnete na bilo kojoj stazi koja vodi do vode. Godinama je bila reprezentativka, bivši je stipendista MOK-a, trenira i decu sa posebnim potrebama. Druga je žena spasilac Gorske službe spasavanja, jedna od ukupno dve osobe u svetu specijalizovane za opštu kondiciju i kondiciju u kajaku. I sigurno, jedini trener na planeti koja je ispratila generacije dečaka i devojčica, čiji je klub pod vedrim nebom. Posle privatizacije, Marine Dorćol, ostali su bez krova nad glavom. Šta znači sad ovako, Majo, kad ovo grmi, hoće li biti kiša ili neće? Pa trebalo bi da neće, reka će odvući, ali vidjet ćemo. Znači, reka nepredvidljiva. Valjda nećemo imati tu nesreću da padne kiša. Čekajte, onda odavde polazi, dolazi, tako si mi rekla, dolazi da, kiša. Da, kad ide preko, znači sa Borčanske strane, dobro, onda reka odvuče, a kad ide od ozgo, aha, to je opasno. Ili pak kad ide, znači, preko Borče, pa zađe iza leđa. I sad, da ima sreće. Da. Ti bi nas ugostila tamo gde smo pošli. Da. I gde si ti gotovo ceo svoj život? Pa, bukvalno, znači od petog razreda osnovne škole. A gde smo pošli? Pošli smo i želeli smo da dođemo do Akademskog kajak kluba, koji postoji, ne postoji, ali ono što jeste, a to je da je postojao 47. godine, i spada u jedan od najstarijih klubova u Srbiji. Još nismo sigurni da li je najstariji. Trenutno radimo na tim nekim istorijskim činjenicama da utvrdimo, ali ono što svakako jeste i što ste vi sad zatekli, a to je da kluba nema. Znači, kluba ima, a nema. Ma kako je to moguće? Pa, u stvari, nismo mi slučajno baš daleko od kluba. To je negde, da, jel? Da. To je neka postojbina. Da, to je Marina Dorćol. Takođe spada u neki istorijski deo ovoga grada, kao i ova zgrada pozadi zajedno sa kranom. To je pod zaštitom istorijskih spomenika, ili kako se to već zove. Spomenika kulture. Spomenika kulture. Međutim, ni to ne znam koliko će opstati. Trajalo je toliko dugo. I tu, na tom prostoru, smo igrom slučaja došli neke 60. neke godine. Inače, klub nam je bio uzvodno gde je bilo đačko kupatilo. Znači, tu smo oformljeni 1947. godine, pa je kej krenuo da se gradi, pa naravno smo morali biti pomereni. A onda je tadašnja Sofka ustupila prostor u Dorćolskoj marini i tu smo negde imali prostor, te neke barake koje smo mi zvali klub i koje je skroz pristojno bilo za ono što je nama trebalo, do 2005. godine. I od 2005. praktično klub postoji, a ne postoji? Pa nekako mi svi jedni drugi onako bodrimo, klub postoji dok postoje ljudi, aha, i ljudi koji vole taj sport i reka. Znači, to je osnovna stvar. Međutim, stvari koje mi ne želimo da prihvatimo, jer radi ljubavi prema kajaku, jeste da zvanično radimo pod vedrim nebom od 2005. godine. Jednostavno, ne znam kako je došlo do te priče, neki investitor je došao, tu je nešto trebalo da se gradi, srušeno je. Od tad parola snađi se. Te prve zime, kada nam je klub srušen, im je bilo mnogo teško, jer je to bila gomila dece, neki dvadesetak, uglavnom dečaka, imamo i devojčice. Tada sam već bila trener u tom klubu, kojima je trebalo da se objasni da mi to možemo. Da pod vedrim nebom, klupa, park, bilo kako, ali da mi činimo taj klub i da ćemo tako opstati ako se budemo držali zajedno. Ja mislim da sam bila u pravu. 2023. mi još uvek postojimo, kad kažem mi. Generacije su se smenjivale, ali ta neka ljubav kojom se svi zarazimo kad izađemo na reku, je opstala, znači, kroz dugi niz vremena, prenosila se s generacije na generaciju. Nekad ih je bilo manje, nekad više, ali opet smo došli u istu situaciju. Znači, pojavio se novi investitor, ali ono što nije se desilo, to je sad nam nisu srušili klub jer nemaju šta. S tim što, eto,
Ali, kažu za tebe, ti koji su meni rekli da si njima neko, veliki neko, da si najupornija žena koju oni poznaju, da je tvoja zapravo biografija jedna fenomenalna biografija, da si ti neko ko je tako nenametljiva, u stvari ceo život si u sportu, ti si zapravo magister, ili? Jeste, jeste. Ja sam magister fizičke kulture i sporta. Završila sam DIF, a u kajak sam zalutala slučajno. Pa kako je to moguće? A pritom, čekaj, sve drugo nije slučajno. Pa, ni ovo baš nije slučajno, ali ja sam nesuđena balerina bila. Pa da! I jednostavno, nekako otac mi je bio vrhunski sportista. I u to vreme u ovom klubu, za koji ja nisam znala, je trenirao legenda kajak, Aleksandar Kerčov, jedan od naših prvih osvajača medalja 63. u Tokiju. On je bio prijatelj mog oca i moj otac nije mogao da se pomiri s tim da balet. Mislim, i doveo balet. Znao me u suštini da to nije moja priroda. Aha. Jeste me privukao balet, ali kao što se ispostavilo, roditelji decu najbolje znaju i pogodio je šta mi se svidelo. Došla sam tu i znači istog momenta, istog, znači sam znala da to nije promašaj. Ostala sam u kajaku, da, silne bitke su se vodile, prvo zato što sam jedan od prvih ženskih trenera. To sam htjela da pitam. Da. Dakle, sve kod tebe nekako bude prvo. Prvo ti je... Pa tako se namestilo. Veruješ da se namestilo ili da ima neke prirode u tebi koja... Ili imam ja neki zadatak koji još nisam otkrila. Da, da, možda to neka misija. Pa možda, mislim, svi mi generalno imamo misije, samo što je neko prepozna, neko je ne prepozna. Ja moju još uvek nisam u potpunosti prepoznala. Ali ono što sigurno znam, a to je da zbog, ali apsolutne, bezuslovne ljubavi, to sad zvuči glupo, prema ovom sportu. Ja mislim da bi mogla da guram da živim još 100 godina, još 100 godina. Zašto to kažem? Opet se vraćamo na reku. Reka je neiscrpni izvor energije. I što mi je jednom davno rekao jedan Mađar, ljudi se za sve rode, pa i za kajak. Da bi neko veslao, mora da se rodi za kajak. To su specifična deca, specifične duše i pronađu se, dođu, nađu nas, bez obzira što smo mali, što smo pod vedrim nebom. I nekako se sklopimo u jednu celinu koja izvuče divan jedan koncept iz svega toga, a to je mi pokušavamo da razgraničimo neke stvari koje su danas postale suviše isforsirane. A to je znači da budemo i sportisti i da budemo ono što u suštini jeste po meni suština života, a to je da budemo igrivi, da budemo deca. Vrlo često mi se dešava da dolazim zbog toga u neki verbalni duel sa ljudima. Sve nekako postalo moranje. Ovde kod nas ništa nije moranje. Sem da budemo zajedno i da se držimo, da svako gradi svoju priču u odnosu na to i da pokažemo da svako od dece koje dođe, a verujte, bilo ih je i debeljuškastih i netalentovanih i razno raznih, bilo je čak i hendikepirane dece, odnosno osoba ometenih u razvoju i telesnih invalida koji su se ovde našli. A zašto? Zato što je početak svega kod nas u klubu igra. I sve se svodi na igru. E onda u jednom momentu ko želi ide u takmičare, i ozbiljnije se bavi s tim. Ali kad mi pogledamo, čudno zvuči, ali mi inače smo takvi da volimo da budemo, da volimo svoje zlatne medaljaše. Mi ih slavimo, mi preuzimamo i nekako uživljavamo se u njihove živote i njihove uspehe. Je li dalje kanu i kajak najtrofejniji sport? Jeste, jeste, jeste. Skoro da ništa ne radimo na tome da, iako imamo dve reke, da kajak i kanu kao sport prosto, evo, vi nemate klub. Onda nije važno mnogo toga, u stvari šta je onda najvažnije? Kada tu su i zlatni, olimpijski, svetski i evropski šampion. Pa najbitnije je da smo mi povezani između sebe i da nalazimo neki svoj zajednički cilj u svemu tome, bez obzira što je neku, ima bolje uslove, neke lošije, ali ono opet se vraćam na to, reka.
ljudi sa reke kažu ko se napije dunavske vode, ali ne preko česme, nego ovako, ostaje na njoj. To je neka magija, čarolija koju ja jednostavno ne umem da objasnim, ali to zaista jeste tako. Ali postoji također jedna priča vezana za Marinu, to smo mi negdje izmislili tešeći se, da postoje duhovi Marine. Koji nikada neće dozvoliti da duhovi starih alasa, kajakaša, ljudi koji su život proveli na reci, neće dozvoliti da se tu izgradi nešto što nije u konceptu prirode, tih ljudi, jer vi ne možete da shvatite kad iza, žao mi je što nisam imala prilike da to osjetite. Drugačije reka izgleda s ove strane, a drugačije izgleda s one strane. Mm-hmm. I kajakaši uglavnom obalu gledaju s one strane. To sam htjela da pitam. Kakvi smo mi? Kakvi smo mi vama, mi odavde, kad nas vi odande gledate? Pa veseli. Svi ljudi koji šetaju pored reke su poprilično veseli, što je lepo. I sve više i više ljudi izlazi na reke. Ali ono što po meni je opet pomalo tužno, je što smo prestali da volimo svoje reke. Kad kažem volimo, mislim da ih čuvamo. Sve su zagađenije. Ne znam zbog čega, ne ulazim. Jednostavno, nema više ni te životinje koje su nekada bile. Verujte, od dabrova preko, evo, ostalo je neka skupina labudova, riba, zmija, žaba. Sve to obitavalo u ovom prostoru Marine, sve manje toga. Drugo, alasi, to su neke čudne priče, neke čudne duše. Nikad na vodi nećete biti ni gladni ni žedni. To je neka standardna priča. Znači, kada završite trening vozeći oko ratnog ostrva, jer najčešće tako idemo i vraćamo se onom stranom, ne postoji čovjek koji je s one strane, a tu ima starih sojenica i kuća. Nažalost, u gornjem delu su sad već krenule te urbane kuće. Da nas ne pitaju, smo gladni, smo žedni i onda obično svratimo tu negde u šumicu na neki pasulj. Pa roditelji zovu, trening je trebao bude gotov za sat vremena, prošlo je 5 sati. To je reka, izgubi se osjećaj za vreme, za prostor. Uđite u neku treću dimenziju. A da se vratimo tebi malo. Sve kod tebe stvarno prvo. Da. Ti si bila i stipendista. Jeste, Međunarodnog olimpijskog komiteta i to se tako namestilo. U stvari, ja uopšte... Čekaj, jesu svi ljudi sa reke tako skromni kao što si ti i borbeni kao što si ti? Pa ne znam. Mislim da smo mi vrlo jednostavni. Aha. I da imamo neke stvari su nam bitne. Bitno nam je da živimo u skladu sa prirodom, da gledamo, da čujemo i jednostavno da se utopimo u to što se nalazi oko nas. Jer to sam primetila kada nam deca dođu u klub. Nažalost, zvuči ružno, ali imaju oči ne vide, imaju uši ne čuju. Znači, treba im neko vreme da uđu u celu priču, ne kajaka, nego da krenu da primećuju stvari. Prođete recimo pored nečega na reci ili pored obale, masa ljudi to ne vidi. A reka daje totalno neku drugačiju perspektivu i dimenziju gdje vi naučite da sve vidite, jer ako ne vidite, može da bude onako vrlo pipavo u određenim momentima. Dakle, reka, može da bude opasno. Može da bude opasno. Pa je li to tako i u životu? Pa jeste, zato kažem nekako reka, kad bih mogla da oslikam život, mislim da bi ga oslikala kao vodu, kao reku koja teče, koja, eto, igrom slučaja može da bude čista, može da bude prljava, ali ona teče i donosi neke duše koje prolaze tom rekom i ostavljaju trag. Po meni je to otprilike moje viđenje života. I trudim se da i ta deca koja su na reci, da se ta reka nekako utka u njih i oni u tu reku i da im ostane u sećanju kao što je meni ostalo u sećanju. Moje detinjstvo koje svaki dan kad izađem na ovu reku iznova proživljavam. A da se vratim Olimpijskom komitetu, otkud ti tamo stipendijskinjo? Pa, kao što sam rekla, ne znam. Nije mi bila želja da to odradim, ali jednostavno postali su neki divni ljudi u Kajakaškom savezu. Mislim, postoji sada, ali ne mogu da napomenem da jedan od naših prvih predstavnika u Međunarodnom olimpijskom komitetu, gospodin Časlav Velić, sada već pokojni, je, ne znam kako, prepoznao da bih ja mogla otići tamo i da bi to nešto značilo za kajak.
predala sam dokumenta i bezbrižno otišla na reku da provedem leto. I u septembru mesecu mi je bilo javljeno da sam primljena i da sam dobila stipendiju. Bila sam u Budimpešti 7 meseci. Prošla jednu interesantnu priču, upoznala se sa gomilom ljudi. Došla ovde i sve to što sam tamo naučila probala da primenim i kod nas. Pa, nadam se da sam ja doprinela, zahvaljujući tome, nekim stvarima u Kajakaškom savezu. A i ako nisam, pa nema veze, prošla sam kroz to i uživala sam. Ja znam da jesi, tako da ću ja sad umjesto tebe taj deo. Ali, u stvari, šta ti tačno radiš? Igram se. Igram se, moj ceo život se svodi u stvari na neku igru. Igram se na poslu gde zaista radim. Šta radiš na poslu? Ja sam profesor fizičkog u Centru smeštaj i dnevni boravak dece ometene u razvoju i radim sa njima na održavanju motorike, a mislim to je grubo rečeno, u suštini se igram. Gledam da im dam, učinim što zanimljivim, a i meni, jel? Jer kao što sam rekla, ja nikako neću. A zašto si se za to opredelila? Pa i to je bila igra sticaj okolnosti. Jednostavno, put me naveo na tu stranu. Oglas u novinama, trebao je profesor fizičkog, niko se nije javio. Negde sam se raspitala koje su mi tu mogućnosti i šta bi mogla da radim. Vrlo kreativan posao ako to želite. Znači, sami kreirate svoj dan, svoju igru sa njima i sve je dozvoljeno. Tako da, a oni su opet divni u kontekstu te neke igre i opet tu ima i starijih osoba, ne mnogo starijih, ali sve su na nivou deci. Meni se sve vrti stalno oko te neke igre. Verovatno nikada neću odrasti kao onaj mali remorker iz crtanog filma. Ali mislim da je to suština, da mi to negdje izgubimo hodajući životom i taj moment kad izgubimo dete u sebi, mi krećemo da umiramo. Mislim da je to ono što... Ali onda to ta borba u stvari, da ne porastemo. Da, da nikad ne porastemo, ali i skretanje pažnje, deci stalno skrećem pažnju, da budu deca, znači da se ne trude da prerano odrastu, da je sve dozvoljeno i brljanje u blatu i plašenje od velike dunavske ajkule i milion drugih stvari. Spasila si također? Jesam, da, gorska služba. Nemoj mi reći da je za to slučajno. Čekaj, ti si prva, koliko si ima? Pa nisam prva, druga žena. Druga žena spasila s gorska služba. E, to već nije, s obzirom da je otac opet imao vrlo bitnu ulogu u mom životu. On je jedan od osnivača Gorske službe spasavanja, a ja sam neko ko... Pa otac mi je negdje idol u celoj priči, jer je on čovjek sa 83 godine i danas se igra. Jer se igra? Igra se, znači definitivno. I mislim da je to neka tajna večne mladosti. Ali ne mladosti tela, telo tu nije bitno, mladosti duše. Znači, njega te kad bi upoznali, taj čovjek, ne znam šta nije prošao u svom životu i ureći za tom nekom igrom, za nekim svojim snovima. Ja sam ga pitala, a kakvi su to snovi? Pa kaže, nije poenta da se zna, nego se upuštaš u avanturu, pa gde te život odnese. I mislim, negde sam to primila i upravo to radim. Izađem na reku, figurativno i životnu i ovako, i pustim da me voda nosi i trudim se da što više ljudi povučem za sobom, pa ko se nađe u tome našao se, ko se ne nađe, naći će se u nečem drugom. Ali rekla si mi da iz 1000 razloga, mi smo naveli makar 3, ti ovako izgledaš. To je tvoj, kad pođeš na reku. Pa da, pa čizme, zato što sam očekivala da će biti lepše vreme i dvojicam meni najzanimljivijih dečaka u klubu zato što su najduže pa smo prošli kroz razno razne avanture. Koliko inače deca provedu vremena u klubu? Preko, mislite... Pa recimo kad dođu, koje su to godine? Koliko, kreću da treniraju otprilike kad ih roditelji dovedu. Neki 6, neki 7, neki 8. I koliko se najduže zadrže? Pa zavisi od toga šta žele. Ali većina nas koji smo
popili tu dunavsku vodu, kao ja i moj drugar po veslu, kao što sam vam rekla, ceo život. To ne može da izađe iz krvi. Ja mislim da ću i sa 100 godina veslati. Tako da, ali može čovjek sa 100 godina da vesla? Verujte, imala sam tog trenera Aleksandra Kerčova koji je s nama veslao. Imao je čovjek 60 godina, znači bar je veslao sa nama. Dobro, čizme su za? Čizme su da mogu da zagazim u vodu, da iznesem čamce u slučaju da je to potrebno. I što na reci, uvek možete da očekujete promene vremena i uvek morate biti spremni. Kad smo dolazile ovde, dečaci su nam rekli da zdravo, a mi smo obećali da ćemo dečake slikati kad bude bilo bolje vreme. Nešto su ti rekli? Pa jeste, svašta nešto su mi rekli, s obzirom da je klub u tako lošem stanju, da napomenemo da može da je dobrodošao čamac, da je dobrodošao veslo, da je dobrodošlo ovo. Međutim, oni to tako napomenu, s obzirom da mnogo puta su nas mimo išli sa financijama, da ne pričamo o prostoru, ne zameram nikom. Ne zameram nikom, ali ono što mogu da zamerim jeste što nemaju sluha za obične stvari. Kad kažem obične stvari, mislim opet se vraćam na decu, jer ako ne čujemo decu, šta ćemo da čujemo? Ako se ne zapitamo u svakoj reči kakvu poruku im šaljemo ili kad oni nešto hoće da nam kažu, mi kažemo sačekaj, ima vremena, ili on se onda zatvori i kaže nebitno, a ja na sve to kažem nebitno je. Znači sve može da sačeka. Bilo sam dobila od dece, oni su vrlo otvoreni i vrlo oštri, čak i da lažem, pa sam sat vremena morala provedem objašnjavajući zašto, u razgovoru zašto oni misle da ja lažem. Znači, sve je dozvoljeno. I prekor, ali otvorena priča. Znači, sve je otvoreno, nema nikakvih maski, svi smo jednaki. I mislim da je to poenta cele priče, niko kao autoritet. Jer čim se postavite kao autoritet, deca se povlače. Oni se boje. Meni ne treba strah. Ja hoću da me vole. A mi kakvi smo kao ljudi u odnosu na druge ljude? Tam uvek može da budemo otvoreniji i uvek možemo da spustimo te maske i ne treba da se bojimo povređivanja. Ne treba da se bojimo povređivanja. Da si ti neko? Da sam ja neko? Pa volela bi da imam taj neki čarobni štapić i da ovu marinu pretvorim u mesto gde će još mnogo dece doći i proživeti to Huckleberry Finnovsko detinjstvo i gde će obični ljudi moći da upiju sve te bajke marine, vile, vilenjake, žabe i vidre. Mislim, to mi je želja, da sam ja neko, znači nekako bi nekim čarobnim štapićem to odradila. Maja, ti si sve to zaslužila. I ti i tvoji dečaci. Pa, hvala na tome. Nadam se da će to biti. Opet se vraćam, verujem u duhove Marine.